Kako sad to izvesti, evo. 77. pokušaj. Ovo vam je kao da ste upali u živo blato, hoćete. Ovo ti je blizu, ova druga ruka. Opa! Za malo! Ej, ajde probamo da radimo. Hoćeš bez ičega? I tu je kraj, znači, alatka, jedna motka i ovdje smo stavili sunđer jer ova šipka baš je klizao, znači nema šanse da ovo stoje. Tako da pomoći će. I ovdje nema šanse, ali da pojača trening, tako da. Da pojača trening. Ajmo ćemo da objasnimo. Evo, znači ponovo čaške da bude model. I šta je ovdje priča? Znači ovo je od skleka teže, a jedno 35 puta minimum. Šta je najgore od svega? Ovdje, znači sad imamo, tamo kad smo snimali na betonu, imali smo mnogo veće trenje. Ovdje sad sunđer mnogo manje drži to trenje, tako da će biti dozvoljen daleko manji nagib kako bi šipka ostala da se jaška ovdje ne izlomi, da ne padne. Ova ruka isto kao u slučaju kod skleka, znači stvara silu na dole, tako da ova ruka sada mora da stvara silu na gore koja treba bude veća zato što ovdje se sada prenosi cela masa tela, dok bi kod skleka bilo to otprilike od 1/2 do 2/3. I znači, na šta mora da obrati pažnju? Mora da obrati pažnju da sve vreme drži potpunu kontrolu, jer ukoliko bi izgubio kontrolu, šta bi se desilo? Pa desilo bi se da bi se ovo iskrivilo na dole i automatski bi sigurno spao sa šipke, što nikako ne želimo se desimo, tako da teorija je potpuno jasna, hajde sada probamo u praksi. Tako nerealno izgleda ovo. Hoćeš proći da visiš? Čekaj. Kako se izdignem, brate? A ne znam da će to. Mnogo ti je blizu ova druga ruka. Kaže... Znači, bezbednost na prvom mjestu. Koliko je ovo bezbedno? Pa jako malo, eventualno da se ne izgrebemo kad udarimo u beton. Tura. Opa! Za malo! Dobro je. Dobro je što stavili, evo čekaj malo ga produva. Sreće, brate. Za malo. Pa postalo ti je, brate, dosta bolje. Idem kući, brate. Za malo, a? Malo je falilo, iskreno. Otprilike si digo 60%, prešao si polovinu. Ovo je magični zgib, bukvalno magični zgib. Ovo bi trebao se zove Impossible. Da, Impossible. Ali taj naziv je već zauzet. Pazi, brate. Ne, Johnny, sad ti snimaš meni gornji deo tela, ja dole imam stolicu, da to niko ne vidi, važi, brate? Pa važi. To je to. Ovo je sad još gore. Baš ono ne mogu skonta kakve to veze. Kad bi išao na ovaj kontra ovu. Ništa, moram se odmorimo. Da se odmorimo jedno od 24 sata. Evo ljudi, posle 7 dana pokušavanja na otvorenom, evo opet ćemo da probamo da radimo, odnosno probat ću da radim Impossible pull-up, nemogući zgib. Kinez je iza kamere, tu je. Tu sam ljudi. Pa da vidimo šta da kaže. Ne. Leva ruka, slabija ruka. Da li će biti iznenađenje? Ajmo. Ajmo da je nadjača. Kako? Ajde.
Sam uspio, a? Brate, moram proverim, ali bilo je 90% sigurno. Brate, ovo je bilo... I ljudi, evo posle par pokušaja u nekoliko dana pogledali smo ovaj posljednji snimak koji je bio, da kažemo, najbolji od svih prethodnih po završetku cijelog tog snimanja i vidjeli smo da je, mislim, da li je bila forma perfektna, nije bila forma perfektna, bila je, da kažemo, ok, to je moglo malo bolje, sigurno za 1 cm, 2 ka gore, ali u suštini, eto, oprobali smo s ovom izazovu. Nije lako ni malo, možda na prvi pogled izgleda smešno i nekako neozbiljno, ali ljudi, stvarno je preteška vežba, čak je teže i od jednoručnog zgiba, plus štap ako nije dovoljno dugačak, kliza se, ima tu još nekih faktora koji utiču na sam balans, tako da nije ni malo lako, ali eto, drago nam je da smo bar došli do tog nekog skoro dostignuće. Sigurno ste se zapitali zašto nisam pokušao da uradim ovaj magičan zgib. Znači trenutno ja imam problem inače sa brachioradialisom već neko vreme i trenutno sam na terapijama kako bih izlečio taj deo, tako da kompletan pull trenutno radim dosta slabije, radim znači neke serije bodyweight zgibova jer mi na veće naprezanje se dešava da me boli tu. Terapije su pri kraju i osjećam se trenutno dosta bolje, ali bi bilo nezahvalno ukoliko bih krenuo odmah sa tolikim naporom jer ovo kad bismo radili to je potrebno da uložimo maksimalan napor, maksimalnu snagu kako bismo uspjeli da uradimo. U budućnosti ćemo se sigurno okušavati u još nekim ovako zanimljivim izazovima zato što je stvarno jako zanimljivo oprobavati se u tome, znači ne trenirati za to nego jednostavno raditi u svrhu izazova, a vi ako imate neku ideju za neki od narednih klipova pišite u komentaru. Vidimo se! Osim YouTube kanala, naš napredak kao dodatne savjete možete pronaći na istoimenoj Facebook stranici kao i na našim Instagram profilima. Do sljedećeg klipa želimo vam uspješne treninge.